Enica Marijana saznala za pomirenje, pa ih napala, dok su spavali Marko Osmahčić i Viktorija Viki Mitrović su odlučili da se pomire i ponovo uđu u odnos, gde su vrelom akcijom pred svim zadrugarima ozvaničili pomirenje. Pevačica Marijana Zonjić je za to vreme spavala ukos od njih, a kada se probudili i videla šta se dešava, odmah je prebacila Marku, a Viki je krenula za njom i u toaletu, gde je nastao opšti haos. Šta je, samo hoću da te pitam, rekla je Viki i nasrnula na Marijanu. Neće ti napraviti dete, nećeš ići u Švicu, ponavljala je Marijana. One su haos nastavile i u spavaćoj sobi, gde su jedna drugoj uništile svu garderobu, kao i krevete. Obezbeđenje je munjevitom brzinom uletelo u belu kuću i odmah ih razdvojilo. Kao što je već poznato, ovakvo ponašanje u beloj kući se ne toleriše, a veliki šef je doneo odluku da obe ukućanke, i Viktorija i Marijana, budu kažnjene mesečnim honorarima. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.